Hvala, predsedavajuća. Uvaženi ministre, neprihvatanje ovog amandmana poslanika Jovanovića na član 27, kao i neprihvatanje njegovog amandmana na član 19 i amandmana poslanika Liberalno-demokratske partije na član 16 ovog zakona, u stvari dobijamo potvrdu da se ovaj zakon donosi samo u marketinške svrhe i da ne predstavlja iskren iskorak u nameri da ispunite predizborno obećanje o departizaciji i profesionalizaciji državne uprave. Javni konkursi će, u slučaju da u njima, odnosno da su te komisije sastavljene od članova Vlade, služiti samo kao paravan, da se sve ono što je loše, a vi ste identifikovali kao problem, za to dobili podršku građana, sedite u Vladi Republike Srbije, a to je da su naša preduzeća vrlo često podložna korupciji, da političke stranke imaju preveliki upliv u njih, te ona nisu dovoljno efikasna. Ovim se zakonom to neće rešiti. Samo će članovi Vlade ili lokalne samouprave, koji će biti u većini u svakoj od ovih komisija, dobiti izgovor da možda sutra neki od njihovih kadrova koji ne radi dovoljno dobro posao dobije etiketu nekog ko je tu ušao kao nestranačka ličnost ili još gore kao zamrznuta ličnost, pa ćemo na taj način prati ruke od loših rešenja. Ispada će od ovog zakona najveću korist imati političke stranke, koje će zamrzavanjem svojih političkih funkcionera, ako se oni pokažu nesposobni, a ovo što imamo prilike da vidimo do sada u javnim preduzećima ne obećava, ispada će samo političke stranke tim zamrzavanjem biti lišene nesposobnih funkcionera u lokalu. U članu 16 napisali ste da neprihvatanje da prosečna zarada u preduzeću bude osnov za naknadu ljudima u nadzornim odborima ostavlja prostor za lobiranje. To obrazloženje priznaje sve ono što smo mi ovde rekli, da političke stranke u stvari ostaju političke institucije, kako hoćete, najodgovornije za funkcionisanje tih, ne najodgovornije, nego najuticajnije na rad tih javnih preduzeća. Ovim samo želite da na jedan marketinški način prikažete da pravite iskorak koga zapravo neće biti. Premala je Srbija i premale su opštine u Srbiji. Ljudi se znaju. Pa šta mislite da to što će neko da zamrzne svoju funkciju? Mi ćemo postanemo verovatno Ginisov rekorder po broju zamrznutih funkcionera. Ako ljudi zamrznu svoju funkciju kod mene u Vršcu i uđu u javno preduzeće, šta sutra se neće znati, jesu oni bili članovi i članice Demokratske stranke, SPS-a ili Srpske napredne stranke. Znaće se. Jer iko veruje u ovoj zemlji da će se time njihova veza sa političkim strankama prekinuti? I da li iko veruje da će ta javna preduzeća raditi... Samo da vas podsjetim, trenutno je rasprava na amandman na član 27 predloga zakona. I ja pokušavam... To o čemu vi pričate smo davno prošli. Pa ako možete da pređemo na član 27, molim vas. Ovo o čemu ja pričam ima veze sa članom 27 i amandmanom da predsednik Vlade, njegov zamenik i svi drugi funkcioneri ne mogu da budu članovi komisija. I suština ovog amandmana i suština svih naših primedbi je upravo ono u čemu vi želite me sprečiti da govorim, a to je da se ništa suštinski neće promeniti. Da će izvršna vlast da ostane u javnim preduzećima u onoj meri u kojoj je to bila do sada, a vi ste rekli da ćete to da promenite.